Kregatin. Šta ti je ovo sad? Pička, to ti je revolucija u suplementaciji, to ti nauka kaže. A mogu ja ovo da pijem? Vidi, Baš cool izgleda. to moraju svi da piju, veruj. Zašto? Sad ću ti objasnim. I ovako me ljudi pitaju, pravio se neki jasmit, pitaju me kregatin. Ajde da vidimo, da objasnimo svima, onako, da nacrtam i objasnim i tako dalje. Ono naše. Ono naše. Vidi ovako. Znači, kad pričamo o kregatinu, to ti je jedinjenje kreatin monohidrata i guanidosirćetne kiseline. Sad, da te sad ne uvodim tako u priču, uvršću te malo kroz istorijske činjenice. Kako je ovaj kreatin monohidrat postao poznat? On se koristi mnogo pre toga, ali postoje poznat pre 30 godina, gde je jedan sprinter engleski, Linford Christie, osvojio olimpijadu i rekao čuvenu rečenicu: zahvaljujem se svom treneru i kreatinu. Wow. Da, 9.87 trčao, bio prvi na olimpijadi, sprint. Onda posle toga, godinu dana posle toga se desila ogromna studija Roger Harris, koji je onako otvorio na velika vrata ljudima suplementiranje kreatinu, tako što je dokazao da se mnogo poboljšavaju sportske performanse od kreatin monohidrata. Ok? Gledaj sad ovo. Ono što ja volim da kažem je da je kreatin monohidrat najbezbedniji i najistraživaniji suplement koji postoji na planeti. 60.735, kada ukucaš na PubMedu tamo kreatin monohidrat, ti izađe uvoliko studija koje je rađeno do sad na kreatin monohidratu. Razne studije, na kognitivne sposobnosti, na mišićne performanse, sa raznim pacijentima, sa raznim bolestima, sa decom, sa trudnicama, sa odraslima, znači sa svim živim. Ogroman broj naučnih studija, kreatin monohidrat pripada na tip 1, znači broj 1 suplement na svetu, tačka. Nema dalje, ok? Gledaj sad ovo, pre 30 godina ga je prodavala samo jedna farmaceutska kompanija, Abbott se zvala. Ovo je jako za meni bilo zanimljivo kad sam istraživao malo o tome, što je jedna ampula od 3 grama kreatina koštala 250 funti. Što je danas... Da, što je danas mnogo i to je onako bilo za posebne, znači magična pilula za sportske performanse. Samo jedna ampula. Samo jedna ampula, neverovatna stvar. Vidi sad ovo. Ono što je nauka prošli mesec, služi istraživanju, je dokazano da preko 50% svetske populacije ima deficit kreatin monohidrata. Znači, da ti objasnim malo kako se on, kad mi kažu ljudi hemija, to je odmah neka prva misao i tako dalje. Kreatin monohidrat, 1 gram se proizvodi u nama, mi ga proizvodimo, a 1 gram ga unosimo kroz ishranu. Znači, uglavnom su to mesne namirnice koje su bogate kreatinom. Taj 1 gram mi proizvodimo vrlo jednostavno, tako što se spajaju dve aminokiseline, arginin i glicin. One se spajaju u bubrezima, stvaraju, to je grade prekursor guanidosirćetnu kiselinu ili GAA i to se u jetri pretvara u kreatin. Ok? Znači, kreatin, da objasnimo funkciju, vrlo jednostavna funkcija, on resintetiše energiju. Šta to znači? Znači, svaka funkcija u našem telu, mozak troši energiju, mišići troši energiju, srce, pluća, bubrezi, jetra i tako dalje, sve troši energiju. Kreatin monohidrat resintetiše tu energiju, to je brže stvaramo adenozin 3-fosfat. Imam ja jedno pitanje. Adenozin difosfat. Može pitanje. Ja sam čula da od toga opada kosa. Je li to istina? Da opada kosa. To je, misliš zbog mene? Nije od kreatina opala kosa, to je sigurno. Nauka to podržava, to nema veze s vezom. Ne bojte se, nego za kosu se ne bojte. To je sigurno. Neće mi opadati kosa. Apsolutno ne. Znači, kad se resintetiše energija, ovo ostalo se pretvori u kreatinin, koji isto sad je debata, imam povišen nivo kreatinina. Vidi, ako nemaš preko 100% referentnih vrednosti, apsolutno nisi ugrožen. Čak šta je više, kad pričamo o bubrezima, prošli mesec ove godine je izašla studija na 10.000 ljudi koji su koristili između 0,5 grama kreatina i 5 puta veće doze nego što se preporučuje. Pokazalo se da ne postoji nijedna opasnost za bubrege. Znači, što tiče kreatinina, što tiče bubrega, što tiče kose, skroz smo bezbedni. Znači, zato se ovaj suplement zove najbezbedniji suplement
koji postoji. Gledaj sad, znači sad smo malo objasnili kreatin monohidrat, ali tako? Šta je ovaj sad GA? Znači to je prekursor kreatina. Ima jedna zanimljiva studija koja je upoređivala kad unosimo GA, kad unosimo kreatin, kad unosimo arginin i glicin, šta više naše telo pretvara u kreatin, to jest kako se više sintetiše kreatin, sa čim, šta od ovih 4 varijante. Svi su očekivali da je to kreatin, normalno, tako unosimo kreatin, više ćemo kreatina. Međutim, ne. GA se pokazalo da poboljšava, da povećava nivoa kreatina u mišiću, za 50%, a kreatin samo za 23,6%. Ok? I to su onako nauka dosta previdela ovaj GA. Ono što što je problem kreatina ili neka ograničenja, što sam ovde napisao, ima 4 ograničenja. Ima samo jedan ulaz u mišićnu ćeliju. To je ovaj CT1, kreatin transport 1. Ok? I on se vremenom, kako uzimamo puno kreatina ili se suplementiramo, on se preko neke genetske ekspresije zatvori vrata svoja. I to ne funkcioniše kao tih prvih mesec, dva kad smo uzimali kreatin. Ok? Nema više tolike rezultate. Retencija vode, zato žene beže od njega. Bilo je ono, dobiješ kilu 2 u vodenoj masi, to se zove sarkoplazmatična hipertrofija. Znači, to je miofibrilni molekul koji povlači vodu u mišićnu ćeliju. I onda dobiješ malo na kilaži. Nije dobro za kategorije kad pričamo o borilačkim sportovima, ili za devojke koje staneš na vagu pa imaš 2 kile više, znači i ovako imaš hormonski disbalans pa voda ide gore-dole. Frasu najavi, zbog toga je bio izbegao. Dobro. Ali čućeš kasnije priču. Ima dosta non-respondera. Šta su non-responderi? To su oni ljudi koji imaju prirodno povišen nivo kreatina, ok, genetski, na neki način, i ne funkcioniše im ništa. Znači, mogu da uzmu 5 grama kreatina, kreatin monohidrata i da nema funkciju nikakvu. Ok? Mozak je bio problem. To je taj BBB, Blood-Brain Barrier, znači barijera moždane kore, koja ne pušta baš svašta, znači da se skladišti u mozak. I kreatin monohidrat se pokazao, recimo na pacovima, da je dobar u skladištenju i u mozgu, međutim kad su krenule ljudske studije, apsolutno ništa. Sa ogromnim nekim količinama se pokazala vrlo mala apsorpcija u mozak. Ok? Znači to su neka ograničenja. Onda je došlo jedinjenje čuvenog profesora dr. Sergeja Ostojića, koji je meni bio predavač, koji je jedan od 10 najprominentnijih naučnika na svetu kad pričamo o kreatin monohidratu. Pazi, naš čovek, sad pričamo o svetu, i u nauci u svetu. Neverovatan lik. Koji je došao na ideju, ajde mi da istražimo šta će biti ako kombinujemo kreatin monohidrat sa njegovim prekursorom gonedosirćetnom kiselinom. I to u razmeri 1:1. 1 gram kreatina, 1 gram gonedosirćetne kiseline. Došli su do neverovatnih stvari. Čak su dobili 2018. godine na najpoznatijem kongresu za ishranu, dobili su nagradu za otkriće ove kombinacije koja je imala efekte, prvo nije imala neželjene efekte uopšte, onda imala efekte na apsorpciju kreatina, u mozak, u mišiće, na performanse, na svašta nešto o čemu ćemo sad da pričamo. Neverovatna stvar. 2019. godine su dokazali da apsolutno je bezbedniji suplement od kreatin monohidrata i od GA, zato što ne podiže nivo homocisteina. Homocistein ti je parametar da ćeš možda imati potencijal za neko hronično srčano oboljenje, što želimo da izbjegnemo. Znači, apsolutno ne postoji. Sad, opet da vam približim koliko je to prirodno, ova kombinacija kreatin monohidrat i GA se nalaze u majčinom mleku. A čekaj, znači to onda i trudnice koriste? I dojilje? I pokazalo se da je vrlo bitna stvar za razvoj, znači, mladog mozga na počecima. Zbog toga se i sadrži u majčinom mleku. Ok, znači, toliko je prirodna stvar. Ja i dalje ne mogu da verujem da je neko kao hemija kreatin monohidrat. Pa kako mi ga proizvodimo u uvrezima i iz jetre ga sintetišemo kasnije u mišiće i u mozak, kapiraš? Čim ga ima u majčinom mleku, znači da... Da, znači, pazi, to je neverovatna stvar. Sad, kregatin je rešio sva ova 4 problema ili ograničenje kreatin monohidrata.
Ok, znači, ovo je CT1, imao je jedan ulaz u mišićnu ćeliju. Sad ga imamo 4. Znači, dodato je još 3 ulaze u mišićnu ćeliju i zbog toga nema ono mesec, 2 dana da te radi, onda se zatvore vrata i onda možda uneseš koliko god hoćeš suplementa, da suplementiraš kreatinom. Apsolutno ništa. Imam još jedno pitanje. Da. A krealkalin? Vidi, krealkalin je nešto što tvrdi da ne zadržava vodu, nauka kaže da nije istina. Ni u jednoj stvari nije superioran od kreatin monohidrata. Znači, sportske performanse, motoričke sposobnosti, apsorpcija u mišiće, apsorpcija u mozak i retencija vode. Svugde kreatin monohidrat u naučnim istraživanjima, kad uporedi, pobeđuje krealkalin. A kregatin je pobeđuje ili bolje od kreatin monohidrata. Kapiraš? Da. Druga stvar, pokazalo se, zbog toga je dobar i za žene, i za kategorije borilačke i tako dalje, da ne zadržava vodu. Znači, nema toliko porasta mase koja je ta vodena neka struktura, kao što je kreatin monohidrat. Treća stvar, nema non-respondera. 4 ulaza u ćeliju, nema non-respondera, svi reaguju. Četvrta stvar i najbitnija, apsorpcija u mozak. To nam je najbitnija stvar. Znači, probija tu blood-brain barrier i apsorbuje se u mozak. I gledaj sad ovo. Vidi, magnetnom spektroskopijom, koja je izuzetno skup jedan onako naučni alat koji se Sergej i njegova ekipa koristili, su dokazali da od kreatin monohidrata, ajde, ovo kad mi nauku kao, pa hoćemo da dignemo više bench, pa ćemo da potrčimo malo brže, to je dosta subjektivno. Međutim, magnetna spektroskopija je, ti ulaziš u mišiće, u mozak i magnetnim talasima pokazuješ kolika je apsorpcija, znači metrijski, vrlo merljivo. Pazi ovo, 7 puta veća apsorpcija u mozak i u mišiće za kregatin nego za kreatin monohidrat. Wow. 7 puta veća apsorpcija. To je bilo neverovatno otkriće. To otkriće je bilo 2018. godine. Znači, kad pričamo o apsorpciji, tu je pobeda totalna kregatina. Ima sad jedna studija zanimljiva na starijim ljudima. Šta se starijim ljudima dešava? Već posle 50. godine muškarac, dešava mu se sarkopenija. Sarkopenija je opadanje mišićne mase usled starenja. Dinapenija je opadanje motoričkih sposobnosti usled starenja. Kregatin se pokazao da na uzorku ljudi koji su preko 60 godina, da im je popravio memoriju, kognitivne funkcije, metabolizam mozga, performanse, apsorpciju u mišićima i zaustavio tu sarkopeniju i dinapeniju na neki način usporio. Moramo to i baki dati. Tako je, znači vidi, deca, pazi, opšta preporuka je da deca koje se suplementiraju sa 3 grama kreatina na svetu imaju bolje ocene, imaju bolje funkcije mozga. Pa imamo naučno zdravlje za stare ljude, za sportiste da ne pominje koliko je to bitno u sportu. To su znali još ovih pre 30 godina što su naplaćivali 250 funti. Da. Da, i Kristi koji je rekao hvala kreatinu. Tako da, kregatin je nešto novo na svetskom tržištu. Ono što je jedna specifična stvar što dolazi od nas, iz naše laboratorije. I na to treba da budemo ponosni. I na to treba, u saradnji sa američkom laboratorijom, u saradnji sa Hrvatskom, ovo studije starih ljudi je pola Hrvatska, pola naša populacija. I na to treba budemo ponosni, zato što imamo jedan tim naučnika koji je svetski i koji izbacuje jednu svetsku revolucionarnu, zato za neku revoluciju, revolucionarnu stvar na svetsko tržište, a to je bolja verzija kreatin monohidrata koji je broj 1 suplement na svetu već 30 godina. Najviše ga nauka ceni, najviše ga ljudi koristi. Našo je korišćenje u svim populacijama, znači od prve godine pa do kraja života, svugde ima primjenu svoju, pogotovo ga koriste, sportisti bez njega ne mogu. Ok? Tako da, a mi sad imamo nešto što je bolje. Kregatin.